Marko, evo, rekao si Duletu da smo preživjeli još jednu utakmicu, on kaže najtežu. Ajde da komentarišem, evo odatle krenem. Tako je, mi smo znali da je ekipa Slog je jedna vrlo kvalitetna ekipa, predvođena s fenomenalnim stručnim štabom, da kažem, jedan stabilan klub i znamo ko je Slog iz Kraljeva, kao što smo najavili, to smo videli danas, pravi derbi. Ovom prilikom bi poželao puno sreću nastavku prvenstva i zahvalio bih se na fer i korektnu igru. Ovo su dva kluba koja dobro sarađuju, nadam se da će ovako biti u budućnosti. Mnogo problema smo imali, da kažem, i ove nedelje, nismo to pričali, nećemo da tražimo alibi ni sada. Ušli smo bez energije u prvom poluvremenu, to je bila najveća zamerka. Na mali broj poseda smo igrali, trebali smo malo brže, to je bio ritam Sloge i zbog toga je Sloga vodila na poluvremenu. Treća četvrtina je neki recept, sad svi u hali sigurno znaju da je recept igre treća četvrtina, kako treba da se igra. Nije, tu se pita i taj protivnik što je sa druge strane, znači Sloga je tu malo slabije odigrala taj trenutak, mi smo to iskoristili, znaški, na 15 razlike smo digli. Presudan moment je sigurno bila trojka Mirkovića iz istek treće četvrtine da smanje i posle radit ćemo, da kažem, svoju minijaturu što si očekivalo od njega. Vratio utakmicu egal i vratio na nerešeno zbog naših, pre svega, loših skoka u odbrani. To je bio šok za sve nas i za vas dole i za nas bar. Šok za sve nas jeste, ali da kažem, mi smo jedan pravi tim, rastemo u veliki tim i bit će to dobro, sigurno. Sigurno će to biti odlično iz utakmicu u utakmicu. Idemo dalje, spremamo se od danas da proslavimo danas sutra ovu utakmicu i spremamo se za ekipu Zemun i pravi derbi. Radujte se Piroćanci, dva srpska derbija su dobijena danas u Pirotu. Tako, ja hoću da se da čestitam i Radničkom na fenomenalnoj pobedi protiv Radničkog Kragujevca. Nadam se da ćemo puno puta u istom vikendu pobeđivati i radovati Piroćance. Marko, imam naslov za večerašnji izveštaj. Rastemo u veliki tim. Ponovi mi to, molim. Rastemo u veliki tim, to je sigurno. Bravo, majstor.